Da, recite vi, da. Vi recite, naravno, vi imate prednost. Ovo je ništa, ja sam samo zamoljen od brojnih ljudi, Miro, vi ćete oprostiti. Da. Oprostit ćemo vlasti televizije, ja sam zamoljen da prenesem jednu krajnje suptilnu poruku aktualnoj vlasti. E pa ne, molim vas, to ne može, ne može, ne može, pa ne može, zaista. Ja sam prosto morao to uraditi. Molim vas, kamera... Građani su to tražili. Ne može, pa to mislila da ovo... Ja ne mogu protiv građana. Ovo stvarno nije bilo u redu. Daleko toga... Ovo zaista nije bilo u redu, jeste i meni i Filipa doveli u jako... To je bilo jedino u redu, ja sam prosto morao... Meni je zabavno, moram da priznam... Ne, mislim, uopšte nije zabavno. Ne, hoću kažem da... Samo jedna stvar, hoću kažem da je zabavno, zato što misle da je to... Misle da je reč... Ja bih zamolila snimatelje da... Uvreda, ali to je jedina ružna reč bila Vučić. To je, ne, to nije u redu, nije... Ja se izvinjam gdje populaciji, zaista nije u redu, nije u redu ni prema meni, Tomislave, ni prema ovoj televiziji. Tako da ćemo završiti, poštovani gledaoci, ja se vama izvinjavam zbog ovoga... Ali šta da radim, televizija Kanal 9 je otvorena televizija, mi pozivamo ljude s različitim mišljenjima, ali zaista bez poruka. Tomislave, sutra je repriza u 20 sati, naravno mi ćemo se vidjeti sljedećeg petka sa nekom novom temom. Laku noću!